Ja sam već, ovo već... Šta? Ćao, dobrodošli nazad na moj kanal, ja sam Teodora. Vidite me u istom izdanju, kao što sam rekla u prethodnom videu, snimam, odnosno posle onoga snimila sam ovo. Pričamo o igri Anđela koju je napisao Safon. Rekla sam, već sam najavila da su moji utisci, odnosno ja ne znam kako ću da ih saberem u ovom videu zapravo, da li ću obuhvatiti sve i da li će tu imati smisla, ali mislim da one će svakako biti neka klasična recenzija, kao što nije bila ni u videu kada sam snimala o Senci vetra, jer je to neizvodljivo što se mene tiče, tako da ako vas zanima šta ja svim da kažem o ovome, ostanite samo do kraja videa. Radnja je smeštena u Barseloni 20. godina 20. veka i ova radnja zapravo prethodi radnji u Senci vetra. Mislim da je Žitna Venera, Anja sa kanala Žitna Venera, preko 2 godine, ako se ne varam, mislim da ona baš komentarisala kako je pročitala prvo Igru Anđela, pa onda Senku vetra, i mislim da je to u stvari odlično, zato što ovo je ono moje insistiranje da čitam redom. Mislim da bi mi bilo bolje da sam pročitala prvu Igru Anđela, pa tek onda Senku vetra, iz kog razloga? Tog vremenskog zapravo. Nekako mislim da bi mi se bolje kockice složile da je ovo prvo, pošto vremenska linija kako ide, ova bi bila svakako prva, pa bih, pošto se na kraju tek spominje Danijel iz Senke vetra, nekako bi mi bilo lakše da kada se u Senci vetra spominju neki iz prošlosti, da povežem sa ovim. A sada sam malo zaboravila, zato što sam Senku vetra čitala avgust, septembar, tako nešto, a ovo sada u januaru, pa onda je malo to... To mi je malo bilo problematično, zato što stvarno nisam mogla se setim nekih ljudi, kada se, odnosno, sada ne mogu, da, nekih ljudi iz Senke vetra. Ne znam kako bih vam rekla u kratkim crtama o čemu se radi, zato što ovdje ima toliko dešavanja. Knjiga ima 500 strana, 501. David Martin. Ja ne znam šta je to ime, šta je prezime, tako da to sad izvinite me ako čujete da u nekom trenutku kažem David, u nekom trenutku Martin, zato što mislim da su oni zapravo po prezimenu govorili, odnosno pisali o njima, tako da pretpostavljam da je Martin prezime, a možda i nije. Nije ni bitno, uglavnom znaćete da je to jedna ista osoba. Mada ja ću gledati da govori Martin, jer nekako čini mi se da sam tako i čitala. Pratimo Martina od nekih malih nogu, recimo. Njega je majka ostavila i živeo je sa svojim tatom, koji baš i nije bio srećan zbog toga. U nekom momentu njegovog tatu su ubili i on tada ostaje sam na svetu. Nekom prilikom je njega tata vodio da vidi gde majka radi, međutim ona nije želela ništa, nije želela da zna za dete i Martin nije hteo da joj se približava, nije hteo da joj narušava to i svakako mislim da je prilično patio zbog toga. Međutim, eto, to sam samo htela, to je neki sam početak i tu ima poprilično priče dok je on još mali. Tek malo kasnije se upoznajemo sa njim i kao tinejdžerom, a kasnije i sa jednim mladićem. Ne znam kako bih... Razlika, sad mogu na primjer da već govorim razlike neke, nešto što je meni u ovoj knjizi, na primjer, više prijalo. Odmah sam zapazila da me Igra Anđela od prve stranice potpuno uvukla u priču. Ja sam se odmah tamo našla u Barseloni i odmah sam propratila sve to onako kako je napisano i vuklo me je od prve stranice. To je velika razlika naspram Senke vetra. Svako ko je pogledao taj moj video zna moje oduševljenje za čitavu priču. Međutim, tu mi je bilo na početku malo, neću da kažem mučno, ali nisam poželjela da čitam još i još i još. Ja sam znala da su mnogi pričali kako je to fantastična knjiga, ali nekako posle 50 i još koliko strana, tek onda sam ja zapravo uvučena u priču, koja isto ima možda oko 500. Međutim, ova knjiga
od prve strane sam ja tamo i potpuno me zanima šta će se sve dalje dešavati, zato što apsolutno konstantno se pojavljuju neki novi likovi koji ubace onako po jednu stvarčicu i da vi nemate pojma kako će to na kraju da se sastavi. David je kao dete voleo knjige, voleo je da piše, radio je u nekoj novinarskoj redakciji za, ne znam, da li je korigovao tekstove ili nešto tome slično. Uglavnom bio je u cijeloj toj priči od nekih, ne baš od malih nogu, ali to je kasnije došlo zapravo dok je on radio koješta, dok nije došao do tog momenta. Zanimao se za knjige i pisao je kasnije u novinama neke kratke priče, da bi ga to kasnije dovelo do toga da počne da piše knjigu. I mnogo mu je pomogao jedan čovek, Pedro se zove, čini mi se. On mu je pomogao i neverovatnu zahvalnost je Martin osjećao prema njemu i nekako on kao da mu je zamenio oca. Kasnije, kada čujete šta se tu zapravo desilo i zašto je to tako, ja kada sam pročitala taj deo, mislim, neću sad da vam kvarim, ali njihov odnos koji je na izgled takav, kasnije se to ispostavlja nešto i ja sam bila, mislim, svaka činjenica me zapravo šokirala dok sam čitala, od samog starta. Dakle, Martin je pisao i bio zahvalan tom čoveku, dok se jednog dana nije pojavio. Sada dolazimo do ključnog momenta, jer on zapravo od tog trenutka kreće žurka u knjizi, da vi ne možete da sklonite pogled sa toga, da ne možete da morate nastaviti da čitate, zato što apsolutno to koliko Safon vas zainteresuje. Opet, kao i u Senci vetra, i ovde takođe ima mešavina raznih žanrova, međutim mislim da je ovde mnogo nekako mračnije. I zaboravila sam da kažem, Dragana Zečević, mislim da je većina prati na Instagramu, nas dve smo se dogovorile, sad skačem s teme na temu, ali to je ponovo ono da ja ne mogu da sastavim posle Safonovih knjiga. Nadam se da mi ne zamerate, stvarno. Dakle, Dragana i ja smo u isto vrijeme počele da čitamo ovu knjigu, da bismo međusobno ćaskale o tome i da bismo pokušale da ne znam, ne da otkrijemo nešto, ne znam ni šta smo zapravo pokušale. I to mi je bilo interesantno. Ona je naravno knjigu završila mnogo pre mene, zato što ona kad se zaleti, to nestaje. Ja sam ipak malo ostavljala, iz nekog razloga želela sam više da uživam u ovoj knjizi. Mislim da sam Senku vetra žurila da pročitam, da bih došla na kraju do tog oduševljenja o kome svi pričaju, a ovde sam nekako laganije išla. I ja sam se čula sa njom, pokušale smo mi tu kao nešto da pomislila ona nešto, pomislila sam ja nešto, pa ne znam sad koliko se ispostavile da smo uopšte nešto pogodile, ali sećam se da smo komentarisale obe da nam je mračno. Kompletna radnja, kompletna priča je mnogo mračnija nego ona u Senci vetra. Bar ja imam takav utisak, a mislim da i ona ima takav utisak. I šta sam ja još zapazila, nisam to primetila kod Senke vetra. Ovde, osim što je mračna priča, nekako mi je i ta Barcelona bila mračnija od one u Senci vetra. Dok sam čitala, znate već kada čitate, nekako zamišljate slike u glavi, konstantno su mi te slike bile kao da je neki mrak, ne mrak kao sad je noć, nego kao da je stalno oblačno i sve nekako tamno. Ja sad, mislim, kao pokušavam da vam prenesem šta je bilo u mojoj glavi, ali eto, znači, neka mračna, baš mračna, kompletna priča, i bukvalno i u prenesenom značenju. Glavna radnja je zapravo od momenta kada Martin dobija pismo sa pečatom anđela od izvesnog Korelija. Želi da sarađuje sa njim, on je navodno vlasnik neke izdavačke kuće i želi da Martin napiše za njega knjigu, odmah ima spremljen novac i želi da se što pre sastanu. Martin odlazi tamo i razgovara sa njim, naravno pristaje zato što mu je novac potreban i osim toga, u neko slično vreme on kupuje kuću koju je konačno mogao da priušti, a to je neka kuća koja je godinama bila prazna, niko nije hteo da je kupi zato što verovatno postoji neki razlog za to, samo što Martin nije mario za to, nije se plašio prosto. Dakle, on je u toj kući i sastaje se sa tim Korelijem, dobije da piše knjigu i on to prihvata.
Sada idem bukvalno na ono glavno, zato što između svega toga ima još milion stvari o kojima vam ne bih pričala da biste vi otkrili to sami, ali od tog momenta kreće pakao za Martina. Sada, knjiga. Dobija da piše knjigu o religiji. Njegov zadatak je zapravo da napiše novu religiju, da je stvori. Ja sam ovde, ja inače nemam običaj to da radim, ali ovde sam na nekoliko stranica zalepila ovo zato što želim u nekom trenutku da se vratim na određene pasuse. Nije mi bilo, nisam htela da prepisujem zato što su poduži, ali kada oni pričaju o toj religiji, kada taj Corelli objašnjava Martinu šta zapravo želi od njega, savetuje ga na koji način to da istraži i tako dalje i tako dalje. Inače, Martin je otišao na groblje zaboravljenih knjiga i uzeo jednu knjigu, tako da sve to kad se sastavi zapravo kreće pakao. I tu kreće prava priča i tu kreće ono, doduše lagano vas vodi, nemate utisak da će sada nešto da se otkrije, stalno zapravo saznajete nešto novo, ali nekako nije još uvek toliko strašno. I onda poslednjih 100 strana, bum. Ja nisam mogla da se sastavim, ja sam tada pisala Dragani zato što je ona već bila završila, međutim ona ništa nije htjela da mi kaže, samo mi je u jednom trenutku, kad je ona je bila mnogo ispred mene, napisala da se plaši. I ja sam tačno prepoznala te momente u knjizi, apsolutno mi nije bilo svejedno. Čitam i bukvalno zamišljam sve to i ježim se koliko je strašno. Tako da, mislim da sam u jednom trenutku rekla, počela da pričam, mešavina žanrova, da. Međutim, mislim da je ovo mnogo više thriller, misterija, avantura, nego što ima nekih... Doduše ima opet i nekih ljubavnih motiva, ali apsolutno su nebitni naspram ovih i nekako zanemarljivi. Ne znam kako to vam objasnim, nije na tome akcenat. I onda ovo je baš neki dobar thriller sa svim i svačim, ima i krvi, ima i ukletih nekih mesta i priča. Ne znam, ja bih sada pričala o ovome još dugo, ali onda ne bi bio fazon zato što bih vam otkrila dosta toga oko same radnje, a mislim da to nije u redu, mada možda sam sad po nečijem mišljenju već otišla predaleko, nadam se da to nije slučaj, ali kada su ove knjige u pitanju, kada su u pitanju knjige Safona, ove dve koje sam ja do sada pročitala, ne znam na koji način da kratko ispričam o mojim utiscima i da vas kratko uputim u radnju, zato što je to moguće, verovatno, ali nekako ne želim da to bude neki kalup i nešto da ja sad tu tako, nego ovako opuštenija varijanta, zvanična, ali opuštenija, tako da nadam se da mi nećete zameriti, nadam se da je ovaj video u redu i da sam vam, recimo, dovoljno otkrila. Kraj nećete moći ni da naslutite, nećete ništa moći da naslutite, bukvalno. I ono što ste pomislili, to neće biti tako, vrlo verovatno, bar smo Dragana i ja, čini mi se, imale taj utisak. Možda jednu stvar smo kao pogodile, međutim, kasnije smo shvatili da to ne. Do jednog trenutka je vodilo ka tome da smo u pravu i onda ne. Ne znam šta da vam kažem još, da vas nateram da uzmete da pročitate ovu knjigu ukoliko već niste, mada ja verujem da većina jeste. Dok sam čitala, bilo mi je malo krivo što nisam počela čitalački vlog, zato što mislim da bi bilo interesantnije, mada možda i bolje, zato što možda bih previše pričala o radnji i o mojim šokovima, pa onda bih vam pokvarila čitanje ove knjige, tako da možda i bolje, ali razmislit ću, pišite mi eto u komentarima ako želite možda čitalački vlog kada budem čitala 3. deo, mislim da je to Zatočenik nebesa, ako se ne varam, mislim da jeste. Pa eto, ako vas zanima, možda da snimim utiske na taj način o Safonovoj 3. knjizi, onda mi pišite u komentarima pa ću ja videti da li će to biti ok, da li ću to moći da izvedem, a da vam ne pokvarim, opet kažem, čitanje. Dosta sam pričala, nadam se da ste uživali u ovom videu. Ostavite mi u komentaru ako ste čitali ovu knjigu i ako ste i vi oduševljeni ili niste oduševljeni, kako god ostavite mi vaše utiske, zato što me strašno zanima da li postoji neko kome se ovo nije dopalo. I svakako mi pišite ako niste čitali i da li sam bar malo doprinela da vas zainteresuje ova priča i da poželite da odete do biblioteke ili kupite ovu knjigu, tako da
Eto, ja vas ne bih više zadržavala, to je bilo to i ja vas pozdravljam do nekog sledećeg videa. Ćao!